Današnja priča vodi nas u Sremsku Mitrovicu kod veterinara i domaćina Milenka Perića, koji nikada nije ni pomišljao da će ne samo studirati i završiti veterinu, već da će ga to dalje odvesti i to velikoj, savremenoj i porodičnoj proizvodnji svinja. Sve je, kako kaže, i počelo iz ambulante u koju se po završetku studija vratio upravo u rodno mesto. Svojevremeno je izbila neka stočna zaraza, pa smo mi išli da radimo tu, kako se zove, sistematsku vakcinaciju od kuće do kuće i od neke bake u Manđelosu, u nekoj kočini koja na svoje ličice, ona na svinjac, ja uradim tu vakcinaciju, izađem, ona meni buva, vaš, istenica, svega, i dok sam pisao potvrdu, ona gleda onako u mene, kako sam se ja tamo unakazio, i kaže, eto, sinku, da si se još koju godinu u školu, pa da budeš učitelj, a ne da se akaš po svinjcima, i onda je kod mene to upalila se sijalica, ako već moram, jel? To da radim, onda bolje da radim u svom svinjcu i na svojoj farmi, nego na tuđoj, eto. Veterina je i danas, decenijama kasnije, kaže naš domaćin, ostala kao primarna profesija. Ali farma svinja, koja je sagrađena 90. godina i postepeno rasla, to je već porodična i ljubav i posao koji sa suprugom neguje. Po takozvanom skandinavskom modelu za oko 60 krmača, sve je počelo 98. godine. To je taj skandinavski model za nekih cirka 50 do 60 krmača, stotinak prašenja godišnje, 1000 prasadi proizvodnja na godišnjem nivou i negde oko 500 tovljenika. Znači, onaj višak prasadi ide strateškim partnerima koji se bave tovom, znači uzimaju prasad odavde i nose ih u tov. I to je koncepcija, jel? Da, u ovim skandinavskim zemljama ne može da se ima manje, ko se bavi svinjarstvom, ne može da ima manje od 20 krmača, ne može da ima više od 100, zbog ekologije, epizootologije i tako, tih detalja. A onda sam ja to sabru podelio sa dva, pa u zlatnoj sredini. Ja. Na 1000 kvadratnih metara proizvodnja svinja na farmi Milenka Perića odvija se pregledno po svim ekološkim i veterinarskim standardima, ali i uz poštovanje svih potreba životinja, kako po rasama, tako i po starosti i svim ostalim predispozicijama. To je zanimljivo da su krmače u ispustu od momenta pripusta do 15 dana pred prašenje. Na 15 dana pred prašenje ulazi u boks, ne u uklještenje. U boksovima se prase, prasće sisaju 6 nedelja, posle toga se zalučuju, krmače idu u bukarište na pripust, kad budu osemenjene, onda opet idu u slobodni prostor, jel? I ponovo borave tu do sledećeg prašenja. Ima 24 boksa za prašenje. Tu bi teorijski moglo 72 krmača, ali uvek se preklapa i tako, tako da to je u principu nemogući poduhvat izvesti da bude u punom kapacitetu, i zato onda tu ima manje, jel? Da bi moglo. I ima ovih pomoćnih prostorija, to su za, eventualno ima kad povredi, ma, potuku se, pa onda moraju da se aziliraju, da se odvoje. I i ima u ovom zimskom periodu prostor, pošto su one tamo u ispustu, dokle vremenski uslovi to dozvoljavaju, onda to baš kad najde onaj tvrda zima, decembar, januar, onda budu prebačene ovde u ta čekališta, kako ih mi zovemo. I tu proborave do prvih lepih dana, onda opet idu napolje. I i postoji još 22 boksa za tov. To su ti tipično tovilište sa ovom prirodnom ventilacijom. Tokom godina ovakva farma razvila je i sopstvenu recepturu i podjednako kvalitetan plan ishrane za sve tovljenike. Ishrana je kako se zove, u ovoj sopstvenoj izvedbi, znači deo hrane se proizvede na ovoj sopstvenoj zemlji, deo se kupi na tržištu. Ovde kao što vidite, ovaj prostor služi za deponovanje hrane. Potrošnja je negde oko 25 vagona
godišnje. Od toga nekih 12 do 15 vagona je kukuruza, 5-6 vagona je ječam i tritikal, oko 3 vagona je sojina sačma i negde vagon premiksa i vagon ovog stočnog brašna ili mekinja, kako mi to zovemo. I ovaj miks se radi ovde, znači postoje te sprave dve, jedna je ovde unutra, jedna ovde i po ovoj sopstvenoj recepturi. Jel? Tajne recepture međutim nema kad je ishrana svinja Milenka Perića u pitanju. Ono od čega u svojoj proizvodnji ne odustaje jesu aktuelni i svetski trendovi koje prati i koji bi trebalo da proizvodnju učine zdravijom. Proba jednog takvog upravo je u toku na ovoj farmi. Sad imamo ovde jedan eksperiment, radimo sa dodavanjem ovog ugljenika, zato što u Nemačkoj to su trenutno revolucionarni rezultati. Pošto smo mi ovde dovoljno stari i iskusni i sumnjičavi, onda više verujemo u ono što vidimo nego što čujemo, tako da ćemo sada da vidimo da li je će se to potvrditi što je trenutno u Nemačkoj urađeno, pa ćemo onda uvesti i to, jel? Ajde kažem, redovno ili obavezno, ishranu i tako. A kada su rase svinja koje uzgaja u pitanju, tu Milenkova struka u njemu ne miruje. Kaže je tako reći da voli da se poigra sa genetikom zarad kvaliteta, te upravo zbog toga na njegovoj farmi uvek ima nekoliko vrsta tovljenika. Veliki Yorkshire je, znači, u osnovi, jel? I 30% je u čistoj rasi, a ovo 70% su melezi. Znači, tu ima F1 do, ne znam, nija, jel, tih terminalnih da bude i više tu. I onda tu ima ta različita su iskustva, jel, recimo tih F1 nazivnica, pokazalo se da melez Yorkshire i Duroka je jako dobra majka. Mlečna je, za nijansu masnija, ali otpornost i sve ostalo je nemerljivo, pa onda to ima mogućnost s obzirom na dostupnost ovih iz Centra za veštačko osemenjavanje svih mogućih, jel, od Pietrena, Duroka, ovih plemenitih rasa, Yorkshire, Landrasa. A pošto, jel, to meni struka, onda se malo zanimam sa tim, pa vidimo gde će, šta će. Nekad bude i podbačaj, promašaj, ali u principu uvek to je progresivno. Za decenije proizvodnje svinjskog mesa za Milenka Perića nije bila potrebna reklama. Dugogodišnji strateški partneri i klanice iz okruženja čine ovu proizvodnju stabilnom. A kad je meso u pitanju, naš domaćin kaže da je samo jedan način potvrda kvaliteta. Bavim se i tom preradom mesa na taj tradicionalni način, a onda kaže da je pojam kvaliteta prepoznatljivost. Pa recimo, sinoć mi je bio prijatelj koji je bio na nekom ručku i čijem je prvi zalog je uzeo, rekao, ovo je Milence, to kobasica, tako da, to mi je drago. Uz sav standard kojem teži i koji prati prepoznatljiv kvalitet i marljiv rad, naš domaćin ipak na kraju kaže da su kod nas, nažalost, samo cene svinjskog mesa standardno haotične i teško objašnjive. Kao jedan od načina pospešivanja svinjarstva u Srbiji, Milenko vidi u tome da u budućnosti farmeri neminovno postaju i vlasnici klanica. Tada bi ova proizvodnja dobila potpuni smisao. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.